šta jedem? Jedem ovo naše jabuke. Granny Smith. To sve ide za izvoz. Ovo. Kome ležu te pare ovo na račun? Ko to zna? Tu leže ovo. Leže u ovome, u štampariji. U štampariji ležu pare, a sve ide za izvoz, a kod nas se prodaje, kod nas se uvozi đubre. Kod nas se uvoze neke loše jabuke i trule. Kako je to jabuka? Pa to sam našao ja ovo. Viš kakva je jabuka. To je ovo brenovačke jabuke najbolje, viš. Sam ja kad sam na elektrani išao da kradem. Odeš, radiš malo na elektrani pa ideš ovo u voćnjak da kradeš.